Kao što smo u više navrata govorili, broj prvih pregleda posljednjih dana nakon novogodišnjih i božićnih praznika raste. Juče 283 pregleda u ATD COVID ambulanti, od toga 172 prva. Kakva je situacija, sa kakvim simptomima se naši sugrađani najčešće javljaju i žitelji Pčinjskog okruga, čućemo u narednom uključenju. Koleginica Suzana Spasić se nalazi ispred ATD COVID ambulante. Čućemo i vidjeti ko je njena sagovornica i šta imaju da kažu na ovu temu. Suzana, da li se čujemo? Dobro jutro našim koleginicama i našim gledalcima i tebi koleginice. Dakle, evo smo ovde ispred COVID ambulante u ATD-u. Nažalost, to moram da kažem, nažalost, nekako smo se nadali da ćemo prestati da imamo ova uključenja ovde ispred COVID ambulante, da će se stabilizovati situacija, da će manji broj ljudi biti zaražen. No evo, u ovim zimskim uslovima ponavlja nam se ona slika od prošle godine i mi smo opet ispred COVID ambulante u ATD-u i nažalost vidimo da i dosta ljudi ima u čekonici i dosta ljudi dolazi ovim putevima do COVID ambulante i upravo o tome kakva je situacija u COVID ambulanti u ATD-u, da li je gužva, koliko to dnevno pregleda ima, razgovaramo sa doktorkom Jelenom Sentić. Dobar dan i dobrodošli pre svega u naš program prvi put. Dobar dan i vama. Pa ima gužve, posljednje desetak dana se povećala gužva, mi se trudimo da što više završimo u toku dana, da ljudi ne ostaju za sutradan, ima 8 ekipa, dominiraju mlađa populacija. To sam želela da vas pitam. Evo i mi sami vidimo, dolaze mlađi ljudi, 30-40 godina. Šta je, je li to znak onih naših slavlja? Da, nažalost jeste. Ti mlađi ljudi uglavnom, hvala Bogu, dolaze sa lakšim kliničkim slikama, u smislu kijavice, zapušenog nosa, bol u grlu, poneki pacijent ima i temperaturu, poneki nema. I to je... To su simptomi, dakle, sa kojima dolaze. Evo, vi ste sada, kada smo vas pozvali da izađete, da razgovaramo, rekli samo da završim pacijenta. I upravo ja to želim da vas vratim na taj trenutak. Poslednji pacijent koga ste imali, na šta se žalio? Poslednji pacijent je imao bol u guši, temperaturu povišenu i bol u predelu glave. U čelnom predelu glave. Znači, poneki pacijenti imaju glavobolju. Neko nema, a neko ima. I to ovo što nam kažete, dakle, da su mlađi. Da, i poslednji pacijent je bio 93. godište, mlađi. Znači, šta kažu oni? Gde su bili? Šta su radili slave kada su bile nove godine? Pa on je siguran, pošto je bio svugde. Bio je i na proslave nove godine sa firmom, bio je na proslavu dočeka nove godine, onda je bio slave, izlazi u grad i to je to. Mislim, svugde je bio. Da. Potvrđuje se priča da ipak ta masovna okupljanja nose veliki rizik od zaražavanja, je li tako? Da. Nose veliki rizik i trebalo bi da se poštuju mere, da se pridržavamo tih mera, znači da nosimo maske u zatvorenom i otvorenom prostoru, da što manje bude okupljanja, takođe da ljudi se ponašaju ozbiljnije prema ovoj bolesti, koja uopšte ne mora da bude naivna, pogotovo prema starijim osobama. Takođe, vakcinacija je veoma bitna, znači sad je već uveliko i treća doza za ljude koji su redovno vakcinisani dva puta i to je moja poruka u suštini. Tako, to je apel koji želimo da uputite, ali samo za trenutak da se vratimo na ove gužve. Evo, samo nam recite od jutros kakva je situacija. Pa od jutros je mirna, ima gužve, ali su pacijenti fini od jutros. Dakle, nisu nervozni? Ne, nisu bili nervozni. Eto, i mi vidimo, ne ulazimo unutra iz predostrožnosti. Gužva je velika unutra, radimo koliko možemo i uglavnom... Postižemo. Da, postižemo to. Znači, nema za sada, nema ljudi koji dolaze danas pa ostaju za sutra? Ne, nema još uvek, pošto radimo 8 ekipa, 4 prepodne, 4 popodne i to je to. Od koliko do koliko se radi? Radi se od 7 ujutru do 8 uveče.
Dakle, da znaju to naši građani, da znaju radno vreme i da se paze u stvari, da ne dođe dotle da dođu ovde. Da, poručujem da se paze, da ne bi došli ovde, a ako baš moraju, onda nek dođu, tu smo mi za njih. Doktorka, svakako vam želimo manje posla. Manje posla vam svakako želimo. Hvala vam puno. I manje pacijenata, naročito sada kada je ova priča. Hvala puno. Pa se mi čujemo ovih dana, da vidimo i da čujemo kakva je situacija, da li se stabilizuje ili ne, bit ćemo svakako u kontaktu. Hvala na razgovor. Hvala i vama. Prijetno. Evo, čuli smo koleginice, gužve su i danas, no mirno je, ali da, simptomi su blaži, mlađi ljudi se javljaju na preglede, uzrok su po svemu sudeći okupljanja, slavlja i sve ono što je iza nas. Jedino da se nadamo da će ostati na onom broju hospitalizovanih, jer sada trenutno imamo 12 pacijenta hospitalizovano u COVID bolnicama i da se makar taj broj ne povećava. Ako je već u pitanju zaražavanje virusom korona, da su to makar blaže slike. Toliko ovde ispred ATD-a, koleginice. Suzana, hvala ti puno na svim ovim informacijama.